I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak vezan za kompleksne brojeve i za konjugovano kompleksne brojeve. Potrebno je dokazati da je c na nt konjugovano jednako c konjugovano pa na nt. Imamo ovde jednakost. Uzet ćemo da je leva strana jednakosti, recimo možemo da označimo sa slovom L, a desnu stranu jednakosti sa slovom D. I kad imamo ovakve zadatke sa dokazima, uzmemo jednu od ove dve strane jednakosti, nju raspišemo i radimo sve dok ne dobijemo drugu stranu jednakosti. Ja ću u ovom zadatku uzeti desnu stranu jednakosti, mada obično uzimam levu, ali ovde mi je nekako lakše da uzmem desnu stranu jednakosti. I sad, kada mi radimo sa kompleksnim brojevima koji imaju neki stepen, ovde u ovom slučaju zadatku imamo nti stepen, mi ćemo koristiti trigonometrijski zapis kompleksnog broja. Dakle, kada imamo kompleksan broj, predstavljat ćemo ga u trigonometrijskom zapisu da je c jednako r u zagradi kosinus fi plus i sinus fi. I shodno tome, ako hoćemo to da dignemo na nti stepen, znači c kada se podigne na nti stepen bi bilo jednako tome da sve ovo ovde što imamo da podignemo na nti stepen, a to je zapravo Moavrova formula, c na nti je jednako r na nti kosinus n fi plus i sinus n fi. Dakle, sad ovde umesto ovog našeg c ćemo koristiti trigonometrijski oblik kompleksnog broja, dakle imat ćemo da je to dalje jednako r kosinus fi plus i sinus fi, pa sve to konjugovano pa na nt stepen. Sad mi prva stvar koju želimo da izgubimo, to je ova konjugovanost. Mi ćemo tu konjugovanost izgubiti tako što ćemo promeniti znak našeg imaginarnog dela kompleksnog broja. Dakle, ovde umesto ovog plusa krenut ćemo da pišemo minus. Dakle, to će dalje sada biti jednako r u zagradi kosinus fi minus i sinus fi. I samim tim što smo promenili ovde znak iz plusa u minus kod kompleksnog broja, gubi se naša konjugovana kompleksnost. I dobijamo sad da je to na nt stepen. To je sada dalje jednako. Mi sad ovde primenjujemo Moavrovu formulu. Dakle, r kosinus fi plus i sinus fi pa na nt primenjujemo i ovde. Samo neće biti znak plus, nego će biti znak minus. Znači, dobijamo da je to sada r na nt kosinus n fi minus i sinus n fi. To je sada dalje jednako. Sada mi možemo ovde ovaj znak koji je minus da prebacimo u plus tako što ćemo uvesti ovde konjugovanu kompleksnost. Dakle, opet ćemo krenuti da pišemo ovu crtu iznad. Znači, to je sada dalje jednako r na nt kosinus n fi. Ne pišemo minus, nego menjamo znak u plus. Biće plus i sinus n fi i ovako povlačimo crtu, meni je ružno ispala za konjugovanu kompleksnost. A šta je ovo zapravo u našoj, da kažemo ispod naše ove linije koja označava konjugovanu kompleksnost, dakle imamo r na nt kosinus n fi plus i sinus n fi, to je zapravo ni manje ni više nego c na nt, a to je zapravo ova leva strana koju je potrebno dokazati. I to je to što se tiče ovog videa. Dakle, veoma bitno je da kad radite zadatke ovog tipa, čim vidite da je nešto na nt, primenjujte trigonometrijski oblik kompleksnog broja i primenjujte Moavrovu formulu, naučite je, zapamtite da je koristite. Često se primenjuje kod kompleksnih brojeva. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Vidimo se sa nekim novim videima uskoro. Pozdrav i sve najbolje!